Savez samostalnog sindikata Vojvodine. Dostojanstven rad bi trebalo da bude jedan od temelja demokratskog društva. Ipak, u Srbiji se trenutno položaj radnika sveo na to da nemaju više ni radno vreme, ni godišnji odmor, ni odgovarajuće uslove rada. Bez svega toga ne može se govoriti o dostojanstvenom radu i dostojanstvenom životu. Teško je pričati oko dostojanstvenog rada u državi u kojoj je velika ponuda radne snage, a mala ponuda radnih mesta, što prouzrokuje niske nadnice. Danas se ljudi bore za posao bilo kakav daj, ne pitajući koliko će i kada dobiti zaradu. Gvozdenović dodaje da će najavljene izmene i dopune zakona o radu i zakona o štrajku pogoršati već loš položaj radnika i otežati sindikalno organizovanje i borbu za ljudska prava. Najveći teret reforme i dalje će snositi radnici i sve će biti na njihovu štetu, tvrde u sindikatu. Mislim da se treba obezbediti prvo da se poštuje ovaj sadašnji zakon, da vidimo da li je dobar ili nije. Mi smo u protesti naši 90% su zahtevi bili, 90% slučajeva da se poštuje zakon o radu. Da obezbedi da se poštuje trenutni, da obezbedimo da radni pravni sporovi ne traju po 6-7 godine, nego da traju 6 meseci kao što je po zakonu, pa da vidimo da li taj zakon valja ili ne valja. A pitali smo i Novosađane šta misle kakav je trenutno položaj radnika. Veoma loše. Ugroženi su i tako dalje. Ne mogu da ostvare svoje prava. Mislim da je to sasvim dovoljno. Jako loše. Ja recimo tražila sam posao, pisala gradonačelniku, 7 dece imamo. Ništa od posla. Želeli ste imat. Želeli ste kapitalizam. Imate propali onaj najokoreliji kapitalizam. Znači, zloupotreba, iskorišćavanje, sve najnaj. Znači loš. Užas. Pa nikakav, jako loš. Jako loš. Ja se ne može zaposliti i posle koliko čujem poslodavci ne plaćaju te razne doprinose, sindikata nema da ih zaštiti. Odlično, dobar, zadovoljavajući. Pa mora se radi. Mora se radi. Pa jesu radi, ali dobro radicima danas? Pa šta da radimo, moraš. Tako je kako je, a? Da, kako je tako. A moglo bi bolje? Moglo bi, ali nema. Svima je loše, mislim da u Srbiji nema nikog ko živi dobro. Gvozdenović još dodaje da su s Aleksandrom Vučićem postigli dogovor da u narednih 7 dana i sindikat i vlast izađu sa svojim predlozima o izmenama i dopunama zakona o radu.